Pozdrav svima i dobar dan, dragi moji. Nadam se da vas naslov nije uplašio. Želim vam što više neuspeha. Što ste pomislili u ovom trenutku? Da li je ova normalna ili tipa? Šta želi mi neuspeh? Ne razumem. Ili šta se već javilo u vašoj glavi? Zato preporučujem, kad god vidite neki takav naslov, on nosi ogromnu pouku i budite oni koji čitaju između redova. Jer se između redova krije suština onoga što vam bilo koji autor, bilo koja osoba koja vas podržava na ličnom razvoju ili profesionalnom želi reći. Uvek čitajte između redova. Možda ste rekli, aha, ova nije normalna ili tako nešto, koja je lova luda i to. Verujte mi, najbolju stvar koju sam u životu učinila ili uradila, kako već da nazovem, ili dobila je to što nisam normalna. Nemojte biti normalni. Nemojte biti ukalupljeni. Izađite iz proseka. Izađite iz proseka jer tamo je život. Tamo je život. Uopšte, da li je to normalno neki... Da li je to relativan pojam ili... Kakav je uopšte pojam? Dakle, dragi moji, zašto vam želim da imate što više i više neuspeha? Zato što je to jedini put do uspeha. Do onog uspeha koji je uspeh za vas. Ja ne znam u čemu vi želite biti uspešni. Da li u ljubavnom, poslovnom, zdravstvenom, u bilo kojem segmentu za vas. Dakle, možete 1000 puta pasti, 1000 puta promašiti, ali 1001. put možete pogoditi. Često ljudi odustanu bukvalno na milimetar od onoga gde bi u sljedećem koraku uspeli. Milimetar od toga. Znate koliko deli, tanka linija vas deli od uspeha? Jako, jako tanka linija. Želim vam da to shvatite, da to prisvojite i da to razumete. Ako odustanete na tim padovima, nikada nećete dostići uspeh. Uspeh koji je naravno u vašem smislu za vas. Jer osoba koja odustane na trenutnim padovima, šta to govori? Nisam spreman za dalje, nisam spreman da napravim još jedan korak, još 5 koraka, još 10 koraka, da pozovem još 10 osoba, da odem još na 10 mesta, šta god da treba da uradite. I sami znate da vas podučavam zakonu privlačenja i da je to akcija, da je to čista akcija. Ko vas je učio da je zakon privlačenja da sedim i doći će mi? Nije. Ima dosta segmenta, u svojim videima sam objašnjavala to. Ima dosta segmenta gde možete sedeti, čekati ili kako već. Ali većina svega toga je akcija. Dakle, morate nešto učiniti da bi se nešto dogodilo. Ako padnete na nečemu, pali ste, dole ste na dnu, gde možete ići? Možete ići samo gore. Ali ako ostanete večito na tom dnu, i čekate ono, čekam da prođe ovaj život, sudbina me nekakva zadesila ili ko zna šta. Šta imate od toga? Šta imate od toga? Kada ste pali, gde god da ste pali, to je samo znak da treba da idete dalje. Zato vam želim što više neuspeha, jer je to jedini put do uspeha. Ako promašite 1000 puta, vrlo je verovatno da ste na korak da 1001. ili 1005. bude vaš pogodak. Da je to ono pravo za vas. Jer vi ne možete ništa promašiti u životu. Jer mislite, jao, desilo mi se to, ovakav sam zbog ovoga, imam takav život zbog toga, toga i toga. Onda radite na sebi. Onda radite na sebi. Kada spoznate ko ste, koliko vredite, pa vi ste se rodili, došli ste na ovaj svet. Dakle, to je već ogroman uspeh. Zašto mislite bilo šta drugo u životu možete doživljavati kao neuspehe? Neuspesi su tu da vas vode dalje, da vas guraju dalje. Da vam kažu, ma ti to možeš sada bolje. I možeš. Pitanje je da li si spreman da to učiniš. Bolje, drugačije. Da li si spreman da pokušaš još jednom. I to će puno govoriti o tebi. Najprej ti ćeš znati koliko si ti jak, koliko si ti spreman da ne odustaneš. Da ne odustaneš. Dakle, ima i ona rečenica koja kaže, uspeh preko noći počeo je godinama pre. Godinama pre. Desit će vam se uspeh preko noći. Znate kada?
samo ako ste godinama pre radili nešto vezano za to što želite da ostvarite. Naprimjer, u poslovnom segmentu. Ušli ste u neki posao, radite nešto, ostvarujete godinama nešto da biste stigli do toga, toga i toga. Desio se uspjeh preko noći. Nije se on desio preko noći, dogodio se godinama pre, vašim akcijama pre, vašim mislima pre, emocijama pre, radom pre. I onda doživite uspjeh. I on je tu za sve nas. Samo je pitanje ko je spreman da ide putem i da jednostavno ne lezi na situacije, okolnosti, ljude, događaje ili bilo šta od toga i da uspe u onome što je zacrtao. A ako ste zacrtali sebi cilj, tamo ćete i stići. Ako ga niste zacrtali, nećete, jer kako ćete stići negde ako ne znate kuda idete? Evo, nadam se da će vam ovo proraditi. U srcu vam želim da ne uspavate, jer neuspeh zapravo i ne postoji. Ljudska misao ga je izmislila. Neuspeh je izmislila ljudska misao. Dakle, ako dovoljno puta ste u stanju pasti i dići se gore, odakle vam ideja da neuspeh ne postoji? Pa neuspeh je tu da vas pogura, da vam klikne, da krenete ponovo, da krenete mnogo jači. Pogledajte sve uspešne ljude, imaju tako famozne priče o tome koliko im nije išlo u životu, koliko su imali kontrasta, padova, vi ćete ih nazvati problemima ili slično. Sve su to bili izazovi gde oni sami nisu odustali. Ne čekajte da vam godine prođu, krenite već sada, bilo da je u poslovnom smislu, bilo kom šta god da želite da ostvarite, jer vi ste stvoreni da uspete. Eto, kontaktirajte me ako želite da o ovome pričamo ili slično, ako želite u poslovnom smislu da se pokrenete ili na ličnom razvoju, ja sam tu za sva vaša pitanja. Od srca vam želim što više neuspeha, jer je to jedini način da dosegnete uspeh. Puno vas pozdravljam.